Večerašnja tema je štetni uticaj interneta u osnovi, a međutim, malo ćemo napraviti drugačiji osvrt na štetni uticaj interneta u smislu kao zamenu za vreme koje bi trebalo da trošimo na nešto drugo. Kad nemamo šta da radimo, šta prvo uradimo, izvadimo telefon iz džepa, čačkamo društvene mreže i tako dalje i tako dalje. Međutim, problem u čačkanju društvenih mreža nije toliki, koliki je zapravo problem u tome što ne dozvoljavamo sebi da nam bude dosadno. Jer ako nam je dosadno, mi smo skloni tome da teramo sebe da nešto radimo. Uglavnom je to, ako nemamo neki konkretan posao, ne znam, da idemo na posao, da krećemo u kuću, ne znam, ili nešto slično, uglavnom će to biti neki kreativni rad. Znači, da li je to kod nekih ljudi pisanje, slikanje, ne znam, poezija, proza, duborez, rezbarenje drveta i tako dalje, zaista je nebitno kakav je kreativni rad u pitanju. Bitno je to da zapravo sebe ne dozvoljavamo da se kreativno izrazimo. E sad, društvene mreže nam u tome pomažu zapravo da sebi ne dozvolimo da se kreativno izrazimo, iako postoji, kako da se izrazim, određeni stepen kreativnog izražaja na društvenim mrežama, jer pisanje statusa, pisanje tweetova, postavljanje slika na Instagramu, to sve jeste neki kreativni izražaj, ali nije kreativni izražaj koji bi mi trebali da proizvedemo iz sebe, nego je to kreativni izražaj koji nam donosi, ajde da se tako izrazim, socijalnu neku afirmaciju, odnosno, sad ja previše pričam na engleskom, pa ne mogu da setim kako se kaže reč na srpskom. Kako je na engleskom? Afirmacija, mislim. Afirmacija. Da. Dobro, razumeli smo se. U svakom slučaju, da, poenta je da smo postali socijalno zavisni od društvenih mreža, jer svi oni lajkovi koje dobijemo, to je nama potvrda, eto reči, to je nama potvrda da mi zapravo nešto vredimo kroz naš izražaj. E sad, problem dolazi do toga što zapravo tu našu sopstvenu vrednost jako malo cenimo kad su u pitanju društvene mreže. Jer radije ćemo napraviti, ne znam, neki klip ili neku fotografiju ili napisati neki status zbog lajkova ili šta god da je u pitanju drugo nekih reakcija i komentara, nego što ćemo zapravo napraviti nešto od trajne vrednosti. Sad zamislite sledeću situaciju. Sedite za računarom, dosadno vam je, otvarate Facebook, provodite sat vremena listajući gluposti na Facebooku, jer manje više to je jedino što se tamo i može naći. Ok, nađe si po koja pametna stvar, da ne grešim dušu, ali većinom su informacije bez kojih apsolutno možete u svom životu. I sad dolazimo do toga da kad provedemo sat vremena na Facebooku i tako svaki dan, po neki i nekoliko puta dnevno, zamislite šta biste mogli da uradite da ste napravili sebi neki projekat koji ima svoje trajanje i u koji ulažete to vreme koje inače provodite na društvenim mrežama. Ja razumem potrebu društvenih mreža radi te afirmacije, potvrde, te prihvaćenosti. I razumem to pogotovo u poslovnom smislu, jer ja lično poslujem preko interneta. Međutim, mnogi ljudi apsolutno nemaju ništa od toga što se nalaze na društvenim mrežama, osim, kažem, tih nekoliko lajkova koje im se potkradu. I sad, pre nego što prepustim Željku reč, samo da vas nateram na razmišljanje, čisto razmislite
šta je to što biste vi mogli da uradite, a da ispoljite svoj neki izražaj, svoju neku kreativnost, ali kroz nešto što bi potencijalno bilo trajno. Da li biste možda, ne znam, napisali knjigu, naslikali sliku, nije bitno. Ili, ne znam, objavljivali neku poeziju svaki treći dan na nekom blogu. U svakom slučaju, to je to za sada od mene. Što se tiče kreativnosti, moj stav je da je kreativnost u poslednje vreme, pogotovo krajem 20. veka i početkom 21. precenjena, kao i većina tih stvari koje su u 20. veku izvikane kao nešto što je pristupačno svima, a zapravo je ipak odlika samo pojedinih ljudi, jer nisu svi ljudi, ako im je data mogućnost da budu kreativni, ipak nisu kreativni. S druge strane, kreativnost jeste veoma važna, jer sve što imamo u savremenoj civilizaciji potiče od nekakvih ideja kreativnih koje su ljudi pretočili u neke konkretne stvari. Direktna posledica kreativnosti su inovacije. Inovacije su veoma značajne za razvoj civilizacije, društva, tehnologija i svega ostalog. Znači, kreativnost je ipak bitna, ali je precenjena njena prisutnost u masama. Znači, nije ta kreativnost toliko izražena ni u svim poslovima, niti kod svakog pojedinca. Naravno, ona bi bila poželjna da se razvija kod ljudi, da bi pojedinci koji su skloni donošenju ili izmišljanju nekakvih novih stvari, bili u mogućnosti da to i realizuju. Jel te? Što se tiče interneta i kreativnosti, meni je recimo pre nekih pola godine bila zanimljiva jedna emisija na Discovery kanalu, gde je jedan astrofizičar govorio o odnosu kreativnosti i astrofizike. I sad, pošto su oni u nekakvim stalnim potragama za vanzemaljcima ili nekim novim pronalascima u kosmosu, kosmos je toliko velik, beskonačan je, da zaista se može sve i svašta pronaći, pa opet i uprkos zahvaljujući savremenoj tehnologiji nema nekih prevelikih pronalazaka. I tu jedan astrofizičar je dao jednu zanimljivu tezu da što se više ljudi posvećuju matematici, odnosno što više ulaze u nekakvu statistiku i te brojke, da je manje odsustvo kreativnosti. I onda se tu poziva na, ne znam, nije Einsteina, koji je kreativnost uzdizao kao nešto što je veoma bitno u nauci, jer pomoću tih novih ideja se zapravo i dolazi do novih pogleda na svet i novih pronalazaka, pa samim tim i nekih novih koraka u civilizaciji. Zašto smo mi pokrenuli ovu večerašnju tribinu, zašto smo je dali ovakav naziv, to je na prošloj tribini smo se dotakli te teme, koliko je internet štetan ili koristan za kreativnost. Meni, recimo, u početku internet bio veoma koristan za razvoj moje kreativnosti. Ja sam, čitajući, recimo, neke statuse na društvenim mrežama, blogove, uspeo da razvijem neki svoj stil pisanja, koji je danas veoma prepoznatljiv i zanimljiv mnogim ljudima na internetu, i ja upravo zahvaljujući tome i radim posao koji radim danas i živim od toga. Ali tu postoje dva problema. Jedan je problem su same društvene mreže i algoritmi savremenih društvenih mreža, koje recimo nisu postojali pre 10 godina, ali pošto je to sve tržište, jer sve te društvene mreže su u stvari u vlasništvu nekakvih korporacija koje preko njih zarađuju pare, a oni ne mogu da zarađuju pare ako ne odrede šta će da plasiraju od reklama korisnicima tih društvenih mreža, i onda su oni isparcelisali čitave te društvene mreže kroz neke algoritme, odredili su koje kakav profil, i u skladu sa tim nekim psihološkim procenama profila na društvenim mrežama, oni nama plasiraju sadržaj koji ćemo da vidimo. Znači, društvene mreže su ograničene algoritmima. Mi imamo zatvoren društveni balon korisnika na našim profilima, odnosno mi vidimo ono
što su društvene mreže, odnosno ti algoritmi procenili da je naše interesovanje. Možda je naše interesovanje šire od onoga što je procenjeno, ali prosto nama se na feedu, na Facebooku ili na Twitteru ili na drugim društvenim mrežama, i ne samo na društvenim mrežama, već i na Googlu, pa u poslednje vreme i reklame na digitalnim televizijama su usklađene sa našim, sa našom IP adresom, sa našim interesovanjima u pretraživačima, tako da, recimo, ja sam u poslednje vreme imao neki problema sa zglobovima, zapravo slomio sam palac, i na TV-u mi uporno iskaču nekakve reklame o artritisu i šta ga ja znam, što me ne zanima realno, ali zbog mojih pretraživanja na Googlu i prepoznavanja moje IP adrese od strane interneta i digitalne televizije, to je lepo sad sve spakovano, ja dobijam informacije koje su te kompanije i korporacije procenile da su meni zanimljive ili korisne. Kada ti algoritmi zatvore jedan društveni balon na društvenim mrežama, mi ostajemo uskraćeni da vidimo širu sliku događaja na društvenim mrežama, i to takođe može da utiče na našu kreativnost. Zbog toga ja koristim više tih Facebook profila koje sam pokušao da adresiram na različite IP adrese koje navodno imaju različite interesovanja, i zaista na drugim profilima mi se pokazuju drugačiji sadržaj. To znači da na neki način mi možemo i da prevarimo te algoritme, ali ne previše. To smo videli i na osnovu političkih dešavanja u poslednjih par godina, kad je Trump i kada je Brexit odrađen, pobeda Trumpa u Americi i Brexit u Britaniji, uz pomoć analitike koju radila Cambridge Analytica. A Cambridge Analytica je pravila istraživanja profila ljudi, glasača ili raspoloženje građana u tim državama u odnosu na te neke političke teme. I oni su dostavili te informacije tim političarima koji su znali savršeno šta treba da govore da bi pridobili te glasače ili ljude za referendum. I to je problem sa tim zatvorenim balonom i algoritmima. Oni nam zapravo uskraćuju mogućnost da vidimo internet onakav kakav jeste, odnosno širu sliku interneta, a samim tim uskraćuju nam i mogućnost za naše izražavanje, odnosno poboljšavanje naše kreativnosti. Tako da, to su uzajamne stvari. Što se tiče same kreativnosti, ona, kao što sam rekao na početku, to je moj, naravno, stav, je precenjena. U srednjem veku ta reč koja potiče iz latinske reči kreacija je označavalo nešto božansko, stvaranje, znači nešto što nisu se svi ljudi smatrali kreativnim, nego samo pojedinci koji bi bili kao eto nešto nadahnuti, dobili su nekakve informacije od ozgo ili ko zna od koga. Danas se to u tim tabloidnim medijima i žutoj štampi uglavnom navode se vanzemaljci koji utiču na Nikolu Teslu, pa on dobija ideje i tako te gluposti, ali to je u stvari prekopirana ta srednjovekovna slika religiozna, da su kreativni ljudi ili na ivici ludila, kao što je ludi naučnik, raščupan, Einstein prikazan, to je ikona savremenog naučnika, mada nema takvih naučnika puno, možda bio jedino on. U svakom slučaju, taj pojam kreativnosti, koliko god da je precenjen, kao što sam rekao, je ipak značajan. Recimo, u mom poslu je veoma značajan. U internet novinarstvu, ako ne umete da prezentujete sadržaj na zanimljiv način, a za to vam je ipak potrebna kreativnost, nećete imati čitanost. Ako nemate čitanost, nećete imati ni zaradu od reklama. Ako nemate zaradu od reklama, vi niste napravili posao. To je... Da, jedan ogroman obrazac u suštini. I sad kad smo već kod obrazaca, Željko mi je dao dobar šlagvort koji se tiče matematike. U suštini, matematika nam se nalazi svuda oko nas. Hteo sam da se pozovem na igrice koje igramo na internetu. Imaju brauzer igrice koje ničemu ne služe osim da ubijemo vreme, bukvalno. I sad, iza tih igrica postoji neki matematički algoritam jednako kao i za društvenih mreža. I
ljudi koji mogu da prepoznaju neki obrazac, mogu da prepoznaju obrazac u igrici i u društvenim mrežama, kao što je Željko malo pre pričao, kako je u zavisnosti od interesovanja na nekoliko različitih profila zapravo dobijao drugačiju vrstu reklama i sadržaja uopšte. E sad, u današnje vreme, evo ja se sećam, jednom smo brat i ja nešto smo pričali, u svakom slučaju trebalo je kupiti nove gume za auto. I pominjali smo gume za auto nekoliko puta, baš zato da bismo testirali da li će da nam izađe reklama za gume za auto na Facebooku, i zaista jeste izašla. Kako ste pričali, imali ste telefonski razgovor ili... Ne, bili smo u istoj prostoriji i pričali, a ovaj telefon, jel te, sve snima. Tako da, u osnovi, šta sam teo ovim da kažem, obrazac neki postoji uvek, znači ta matematika nam je, prosto da kažem, neizbežna. I ovo što je Željko malo pre rekao, ljudi su, zahvaljujući statistici, matematici, rađenju nekih, kako se zove, kalkulacija, došli do toga da im se zapravo podstiče kreativnost time. Uzmite samo u obzir da bilo koja društvena igra, igrali smo na Ljuti se čoveče, Monopol i tako dalje, svaka, bukvalno svaka društvena igra na ovom svetu zavisi od neke matematike. Ako ništa drugo, bar od bacanja kockica i brojanja, koliko ćemo polja da pređemo. Tako da, ima smisla kad pogledate da ljudi koji su kreirali te društvene igre zapravo su uključili matematiku u nju. I hoću da kažem, ima smisla ovo što je Željko spominjao, to istraživanje gde reče u Cambridge-u. Tako da... Ne, to je agencija koja radi istraživanja za klijente, ali oni su to mimo znanja tih klijenata prodali političarima. Naravno, kako to uvek bila. No, poenta je u tome da se naše prisustvo na internetu beleži, i da onog trenutka kad mi napravimo zapravo obrazac našim prisustvom na internetu, nama će takav sadržaj da dolazi. Ali sad da se vratimo na početak priče i na osnovu temu, pitao sam vas na početku da li imate neki, ajde da se tako izrazim, poriv da se kreativno izrazite, znači u bilo kom obliku. Jer pričali smo o onome kako sprečavamo sebe, ne znam, svaki dan, sat vremena provodimo na Facebooku, a to nam je vreme u kom sprečavamo sebe da mi zapravo, da ga zapravo provedemo na neki drugi način i budemo kreativni. Sad, evo, moje pitanje vama, da napravimo ovo pravom tribinom, jel imate nešto što želite da ostvarite, a ne uspeva vam? Neki svoj, ajde da kažem, lični projekat, nešto što biste mogli da ostavite iza sebe? Da, mogu ti odgovoriti. Možeš mi ti odgovoriti. Imam bezbroj tih stvari koje bi mogu da radim i stvarno imam inspiraciju skoro svaki dan, ali nemam vremena. To zbog posla kojim se bavim, stvarno nemam vremena, i onda ponekad mi tako izleti nešto da imam neki blog koji sam vodio već ko zna prekoliko godina, i on je sad već, nije ni, mislim da ga nisam ažurirao, ima par godina. Ali recimo šta mi je bilo interesantno kod tog bloga, kada bi sedeo na internetu i pokušavao da nađem inspiraciju na internetu, da napišem neki sadržaj na tom blogu, ne bi dolazio ni do kakvih ideja. Istina. A kada bi bio, recimo, nekoliko dana van interneta ili ga vrlo malo koristio, dobio sam ideje šta da napišem na tom blogu. I tako sam najviše popunio taj blog u stvari svakodnevnim nekakvim životnim događajima koji nemaju veze sa internetom. Znači, nisam inspiraciju dobio na internetu, nego sam zapravo van interneta, ali sam dobio blokadu na internetu za inspiraciju. To je ono što je zanimljivo. Na neki način,
previše vremena provedeno na internetu dovodi do nekakvog zasićenja. Mi stalno pregledamo slične sadržaje i posle ne možemo da izađemo iz tih okvira i tu nekako se uguši naša kreativnost. I to ono što sam primetio na nekom ličnom primjeru. Znači, kada god bi imao inspiraciju, to je bilo van interneta, naravno to sam posle iskoristio na internetu, a kada ne bi imao inspiraciju, to bi bilo upravo zbog interneta. Tako je, tako je. I sad baš si me podsjetio, pošto u poslednje vreme pratim neke ilustratore, umetnike na internetu, opet na internetu, jel da? Ali jedan od njih je pričao o tome kako ilustratori konstantno traže neke reference sa kojih bi mogli da preslikavaju zapravo ono što treba da predstave. E sad, međutim, mnogi se žale na to, mnogi ilustratori, da zapravo traženjem referenci provedu previše vremena na internetu. Jer, hvala Bogu, ima, ne znam, Instagram, ima Pinterest, ima Imager, ima i tako dalje, i tako dalje. I sad, tražeći te reference, oni se zabodu i jedan konkretan umetnik kog pratim redovno, on je čovek rekao, ja sam bio u stanju da 5-6 sati tražim samo reference. I čemu to vodi? Za 5-6 sati on je mogao celu sliku, celu ilustraciju. Da, celu ilustraciju zapravo da napravi. A uvlači nas, prosto nas internet uvlači, informacija nas uvlači zapravo u sebe, jer mi uvek možemo doći do više informacije i više informacije i više informacije, a ne razmišljamo zapravo o tome šta je dovoljna informacija. Ili težnja da se nešto napravi savršenijim, boljim. Da, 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 da. Pa onda se ide na internet, tražuje se šta bi to moglo da... Da, slažem se, slažem se. Jer u suštini, misleći da ćemo nešto bolje uraditi, mi ćemo tražiti sad neku inspiraciju, neke reference, nešto, i provesti mnogo bespotrebnog vremena na tome, a u stvari vreme koje smo mogli da kažem, ej, sad vremena tražim reference, pa da vidim šta je dovoljno dobro. Znači, svaki put će krajnji proizvod da bude, ajde da kažem, nezadovoljavajući, zato što, pogotovo kod umetnika, svaki umetnik će da se vraća na svoje delo i da ga gleda kao, vao, ja sam mogao bolje. Da, uvek. Ali pitanje je opet šta je dovoljno dobro. Jer postoji ta tanka granica između produktivnosti i samokritike, pogotovo kod ljudi koji konstantno proizvode neke informacije, neke kreacije, šta god to bilo. Znači, evo, i ja imam konkretno taj problem, pošto ja sad treba da iznosim gotovo svaki dan neki sadržaj na internetu, pošto, kažem, opet posao mi zavisi od toga, a dolazim do toga da prosto lupetam gluposti, da više ne znam šta bih pitao ljude na internetu, kako bi se izrazio i tako dalje. Međutim, primetio sam da iako pod znacima navoda lupetam gluposti, to samo meni izgleda kao gluposti, ljudi koji komentarišu na moje postave, ljudi koji me prate na internetu, uzimaju moje neko razmišljanje, moje neka pitanja i odgovaraju na njih, i tu se pravi zapravo dinamika razgovora, polemika i tako dalje. Što znači da ja sam sad vama upravo rekao, lupetam gluposti, ali u stvari bio sam previše samokritičan. Znači, moj post je bio dovoljno dobar, ali ja ga nisam tako doživeo. To postoji kod gušenja kreativnosti internetu još jedan faktor, a to je strah. Ljudi koji, recimo, tek otvore profil na nekoj društvenoj mreži, oni iz straha ne objavljuju svoje nekakve ideje ili misli, nego pokušavaju da iskopiraju nekoga koji je već uspeo tu nešto da postigne, i onda su zapravo samo plagijatori, nemaju ništa originalno. Ja sam pričao sa nekim mlađim ljudima koji su pokušavali da naprave svoj blog i imali su baš veliki strah kako da se izraze slobodno. Znači, imali su problem kako da počnu da pišu blog, da ne bude nekakav kliše ili stereotip, da ne bude nezanimljiv,
a s druge strane da savladaju svoj strah i da ipak počnu to da rade. I onda sam morao da ih ubedim da je to, da niko to ne čita, da nemaju oni brigu oko toga, znaš, neće to biti praćeno. Slobodno ti to piše kao da imaš neki notes, pa tako pišeš šta ti padne na pamet. I na kraju su se ljudi oslobodili. Morao sam, znači, da utičem na njih neko vreme, pa trajalo je to par meseci, da se oslobode straha, da bi postali, da bi počeli da uopšte da pišu blogove i da bi se izrazili kreativno, odnosno da bi izrazili svoje ideje i misli i zapažanja. I na kraju sam ja počeo da čitam te njihove blogove, su zaista bili dobri. Da, i vjerovatno su i razvili svoj stil i pisanja, da, i pripovedanja. Da. Ali im je taj strah je bio veoma velika kočnica da krenu. Mnogi, ja znam, isto tako na Twitteru, na Facebooku, na Instagramu, imaju profile, prate druge ljude, ali ništa ne komentarišu, ništa ne pišu, ništa ne objavljuju, jer imaju strah kako će drugi da reaguju na te njihove objave. Moja preporuka da ne treba da imaju strah nikakav. Znači, ja sam video profil na Facebooku čoveka koji je stvarno retardiran. Čovek zaista ima od doktora dijagnozu da nije baš dokucan i on svakodnevno objavljuje statuse na Facebooku. Oni su nepismeni, smušeni su, neodređeni su. Nekada on lupi nešto stvarno smešno, ali je on umeđu vremenu stekao toliko pratilaca zato što konstantno izbacuje te objave, da je on postao uticaj na Facebooku, iako je čovek retardiran. Znači, nije uopšte stvar u tome da na društvenim mrežama koliko ste vi inteligentni, nego koliko ste uporni, a tim pre, ako jeste inteligentni i kreativni, onda imate još veću šansu da budete i uspešniji. Znači, taj strah je stvarno problem i treba ga se nekako u startu osloboditi. Ne treba očekivati. Jeste to nekakav reality program, te društvene mreže, ali ne treba previše uzimati k srcu bilo kakve komentare koji vam dolaze na vaše objave, jer ti ljudi koji su danas to komentarisali za mesec dana neće znati ni kod koga su komentarisali ni šta su komentarisali. To jednostavno može vama biti nekakva referenca kako da poboljšate te svoje objave, ali to nije nužno kako da kažem, nekakva konstruktivna kritika. I ne samo konstruktivna, to najčešće je destruktivna i najveći broj ljudi su tu hejteri. Tako da ne treba obraćati previše pažnju na te komentare, treba obraćati pažnju, pogotovo ako neko inteligentan nešto kaže, ali ne treba previše to uzimati k srcu i jednostavno treba izraziti se i nastaviti raditi bez obzira na sve. Obratite pažnju, ako već postojite nešto na internetu, neki svoj kreativni rad ili nešto slično, obratite pažnju, pošto je Željko sad spomenuo hejtere. Hejteri su ljudi koji će da pljuju vas, koji će da pljuju, da se izraze politički ili socijalno ili šta god, a konstruktivna kritika zapravo kritikuje delo, odnosno ono što ste vi napisali. I ne samo da ga kritikuje, nego i pravi, kako se to zove, polemiku oko tog istog dela. E sad, u osnovi, kad pogledamo, postoji, veliki broj ljudi koji su, što kaže Željko, na glupost stekli praćenje i pričali smo zapravo pre tribine o tome, jer ljudi zapravo vole da vide da je neko lošiji od njih. Time dobijaju neku svoju satisfakciju, dobijaju neku potvrdu da oni nisu toliko loši. A mi kao ljudi generalno smo skloni toj nekoj samoj kritici i smatramo uvek da nismo dovoljno dobri i ne znam ništa. Mislim, naravno, uvek može bolje, ali opet se vraćam na to šta je dovoljno dobro. No, približavamo se kraju, pa da ja vas pitam da li vi imate neka pitanja za nas.